Gost drugog dnevnika Radio Televizije Srbije je Slobodan Nikić, jedan od najtrofejnijih srpskih sportista svih vremena. Slobodane, tokom 21. godine profesionalne karijere osvojili ste blizu 60 titula, 29 medalja sa reprezentacijom i često su novinari donosili razne vesti o vašoj karijeri. Evo prilike da i vi prvi put kažete nešto i da kažete neku vest o vašoj karijeri. Pa jeste, došlo je vreme za kraj, posle toliko medalja, toliko utakmica, toliko menjanja država, klubova, svega, jedan prelepi moment i zato sam odlučio da objavim kraj karijere i zbog ljudi koji me prate i zbog porodice i zbog familije i zbog najbližih. Jednostavno, približio se kraj, ja sam osetio, ponestalo je malo motivacije i bio je pravi moment da odlučim da prekinem da igram vaterpolo. Olimpijski šampion, višestruki svetski, evropski prvak, nacionalni trofej, prvak Evrope na klubskom nivou. Koji trofej je najdraži? Pa definitivno najdraži mi je trofej olimpijsko zlato, jer to je san svakog sportiste. Meni se to ostvarilo u posljednjoj mojoj utakmici za reprezentaciju, gde smo osvojili zlato u Riju 2016. Taj osjećaj ne može da se opiše. Evo, prošlo je skoro 4 godine i ne prođe dan da ne pomislim kako je tada bilo dobro i kakav je dobar osjećaj biti olimpijski šampion. Da li je to najteža utakmica koju ste odigrali u karijeri? Jeste, malo pre smo u nekoj priči rekli, ja ne znam kako bi preživio da nismo osvojili zlato, da nismo dobili tu utakmicu u finalu. Ne bi mi bila ista karijera i ne bi mi bio možda ovaj isti dan danas da se ovako opraštam. Definitivno najlepši osjećaj i to ću pamtiti. I pozdravljam sve moje saigrače koji su igrali sa mnom i sve moje trenere. I jako, jako sam ponosan i srećan s time što sam ostvario i nemam šta drugo da dodam. Stvarno, sve najbolje. A recite mi, koji je najteži trenutak? Pa da, evo, sad smo pričali o najlepšim uvek kroz sport. To svi znaju, sportisti ima i najtežih trenutaka. Hajde da kažemo da finale olimpijskih igara u Atini 2004. To nesretno izgubljeno finale. Iako sam ja tad bio mlad klinac, tek ušao u A selekciju, to mi je najteže palo sigurno. A mogu da zamislim kako je starijim kolegama koji su tada igrali. Tako da, eto, to bi izdvojio kao jedan od najtežih momenata u karijeri. Kada biste davali savjet nekom ko počne da se bavi nekim poslom, ne samo sportom, koji bi to savjet bio? Koji je recept da se uspe u životu, u karijeri? Kad bi mogao ovako sve to da sklopim u 2-3 rečenice, rekao bih možda čime god da se baviš, probaj da budeš najbolji ili da budeš najbolji na svetu. Eto, tako sam se ja time vodio svakoj utakmici, svaki trening, pristup. To je trajalo dugo i stvarno se na kraju isplatilo. I taj neki, možda je bio i teži put proći kroz te uspone, padove, svašta nešto, ali na kraju stvarno, čak i da se igra košarka ispred zgrade, uvek ideš da pobediš i da budeš najbolji. Tako smo se vodili time i mi u vaterpolu reprezentaciji. Ostajete u vaterpolu? Jeste, ostajem, prelazim u trenersku karijeru. Srećan sam jako zbog toga, to je već dugo sam razmišljao o tome, zadnjih 2-3 godine. I mislim da je to jedan odličan put da ne napravim prazan hod posle prestajanja igranja. Ferencvaroš u Mađarskom je ponudio da vodim mlađe kategorije i da pomažem prvoj ekipi. Ja sam to obe ručke prihvatio. Mislim da to najbolje znam da radim. Imam dosta iskustva. Prošao sam dosta kroz ovaj sport i kroz karijeru i ja se nadam da će to biti uspešno. Makar delić ovoga što je bilo dok sam bio igrač. Teško da ćete moći da ponovite ovo. Teško, ali nikad se ne zna. Mnogo sreće. Hvala puno.